looking, picking when I really get to clicking, but I'm looking for a sister to revive them when I kiss them. If you want some melody, just let me know. I veliki pozdrav svima, dobrodošli na kanal Ženski kutak, dobrodošli u moj novi video. Danas ću da vam pokažem dve jakne koje sam dobila sa sajta Romvi, valjda sam dobro izgovorila, ROMWE, imate link dole u opisu, imate link za ove jakne, pa hajde da počnemo. Kao što vidimo, jesen je već tu, ja imam već neke simptome jeseni, zvane prehlada. Ja ću vam pokazati neke jakne, ja sam se već spremila za jesen. Vi ćete povremeno vidjeti i neke kadrove koje sam snimila na polju. Tako da, hajde da počnemo. Prvo ću vam pokazati jednu jaknu koju obožavam. U pitanju je jedna ovako, kao šuškava jakna, koja je ovako do pojasa. I ona je, uzela sam broj L i tačno mi je taman, a ja sam visoka 1,73 m, tako da meni je tačno taman. Ono što mi se jako svidjelo je da je kapuljača ogromna, znači kad je obučem, znači kapuljača tako lepo, lepo je ogromna, imam još iza, samo što nisam lepo namestila sada. Rukavi su mi taman, tačno, osim kada podignem ruke, naravno da su mi kratki, ali kada ovako normalno stojim, svakako neću podizati ruke, oni su taman. Ono što mi se jako svidjelo jeste ova zelena boja. Jakna je onako baš kvalitetno urađena, znači ja dugo vremena već nisam dobijala neke ovako kvalitetne stvari sa kineskih sajtova. Rekli smo da mi se još jedan sajt svida, ali ne bih da pominjem sada taj sajt, pogledajte moje haul klipove i vidjet ćete koji je sajt u pitanju. Ovdje imate kao ovaj deo što izgleda kao trenerka, ovo izgleda bukvalno kao da imate dve jakne, a zapravo je jedna. I imate posebno ovaj deo da zakopčate, ovaj sivi deo ukoliko želite i posebno ovaj zeleni deo. Ovo je neka maslinasta zelena boja i zaista je super. Ova ramfla i sve super. Ono što sam ja gledala jeste kroj. Kroj je divno čudo mnogo dobar. Zato što obično kada god sam uzimala neku stvar sa kineskih sajtova, uvijek je bilo negde na jednom bar mestu, negde preskočeno. Možda nisam dobro obratila pažnju, ali za sada kažem da je sve ono super. Što se tiče džepova, džepovima se baš ne bi mogla pohvaliti ove jakne, zato što su jako... Za moje mišljenje, ja više volim duboke džepove u ovakvim stvarima. Mislim, možete u suštini da stavite ruke, ali nekako nije prirodno, ne znam kako da opišem. Tako da ukoliko meni pitate, pa ovi džepovi se baš ne mogu najbolje iskoristiti, jer ukoliko stavite nešto ove džepove, vrlo verovatno je da zbog šuškovog materijala da će vrlo lako ispliznuti. Ali ovako generalno kapuljača je super, ovo je zaista za neki prelazni period kada vam je još uvek toplo, možete da se otkopčate i stvarno nije onako preterano. A opet s druge strane je mnogo dobar materijal jer vas čuva od vetra, tako da je meni to super. I ovdje imate ovu pertlu koja je ogromna, pogledajte koliko je samo pertla. Tako da to bi bilo to što se tiče ove jakne i naravno link možete pronaći dole u opisu. Morala sam da spustim malo kameru kako se ne bih podizala stalno. Idemo u drugu jaknu. Druga jakna je meni znači hitova. Tako je retro sa ovom bojom, a tako je topla, mnogo toplija od ove jakne. Tako da to bih, na primjer kada je malo toplije, tipu više od 15 stepeni, definitivno bih uzela onu jaknu. A kada je ipak malo hladnije, znači između 10 i 15 stepeni, definitivno bih uzela ovu jaknu. Isto sam uzela L, isti mi je problem bio, znači rukavica taman tačno dotle, osim kada podigneš ruke, ali vidjet ćete. Fora je što je ova vuna, šta god daje, toliko dobra, toliko je, znači, ja vama ne mogu da opišem koliko je ovo debelo, a plus ovaj materijal, pre neki dan sam išla uveče kod drugarice i šetali smo se napolje oko 10-11 sati, bilo je oko 10 stepeni, meni nije bilo hladno ni najmanje, znači, definitivno može da se koristi ono iako ste napolju manje od 10 stepenije, ali eto,
Plus sam ja zimogrožđeva, tako da meni se jako se brzo smrznem. Ovako izgleda, jako je retro, znači imam osjećaj kao da sam negdje u 70-im, 80-im godinama. Mnogo mi se dopada, kažem, rukavi su ono taman, tačno dotle, kada podignem ruke, vidite, malo su kratki, ali to mi je nekako zbog kroja, znači i jedan i drugi kroj su nekako ovde čudni, znači ovde su široki, ali to je pretpostavljeno za osobe koje ipak imaju malo veće grudi, da i one mogu da stanu. Mislim da bi mi XL bio ovde jako veliki, a na rukavima tek taman. Tako da, eto, kroj je jedino malo čudan, ali pretpostavljam da vama neće biti problem kao što nije ni meni. Ono što je meni super jeste što dođe tačno do ovog ovdje dela, do kukova, i imate ove dugmiće koji se onako kopčaju. Ja zakopčam prvi par dugmića i onda ostavim ovo ovako gore otvoreno, osim kada je baš puno hladno, da možete nekada se uzbuntite. Džepovi su opet čudni, kažem, imate ovdje džepove, ali totalno je retro, tako da mi je nekako okej. Svakako ih ne bih koristila bih torbu za stvari, redko kada koristim džepove u jaknama, ali opet kada je ono napolju hladno i sve to, pa nemate baš gde da stavite ruke, to je jedino malo problem. Ali ovako, znači, ja sam oduševljena, kao što vidite ovdje ima po koji konac, koji viri, ali nekako nije ništa što bi kada biste povukli, verovatno ne bi se previše rasparali, nego tu su neki završetci koji nisu osekli i tako dalje. Ovako mi se zaista jako sviđa materijal, ja zaista ne znam koji je ovo materijal, kao neki somot. I ova vuna nema šanse da vam bude hladna ikad, znači toliko je topla, toliko je slatka, prelepa je. Tako da, veliki shout out za sajt Romvi, šta god. Znači, veliki shout out za njih, znači svaka čast. Ja sam, znači, posle dužeg vremena, baš totalno oduševljena jednim kineskim sajtom. Tako da, veliki pozdrav za njih. A vama, ukoliko se dopada neka stvar sa ovog sajta, obavezno imate dole link u opisu klipa, pogledajte. Ima i drugih boja, ja mislim, nisam sigurna za ovu jaknu, ja sam baš htela ovakvu. Ova zelena, ja mislim da ima čak i crna, ali nisam sigurna, znači zelena mi se jako svidela i ova mi se jako svidela. Baš su mi se svidele te neke retro boje i sve i onda sam se jednostavno oduševila. Tako da, hvala vam puno na gledanju, obavezno ostavite subscribe na moj kanal kako biste vidjeli nove klipove i obavezno ostavite like na ovaj video i podelite sa prijateljima kako bi nas bilo što više. Ukoliko imate neku ideju ili želju za neki naredni video, obavezno komentarišite, a mi se vidimo u nekom sljedećem klipu. Želim vam da se ne razbolite ove jeseni, obavezno se ušuškajte u vaše jaknice i vidimo se u nekom sljedećem klipu. Bye!